čuli ste predsednika juče, dakle, na isto to pitanje, vrlo je jasan bio, dakle, on je rekao izbori će biti ili u junu, ili naredne godine. To je, da kažem, jun, zato što je to prvi realan mogući termin, dakle, pre toga nije realno da možete da raspišete izbori i da se oni u zakonskom roku održe, a, da kažem, ako se ne održe u junu, a čuli ste, da ne ponavljam sve ono što je on juče rekao, bilo bi besmisleno, čuli ste šta su sve razlozi i šta je on rekao o tome, dakle, ukoliko ne, onda naredne godine u martu. Teško mi je da vam kažem, zato što ne zavisi samo od jednog ili dva faktora, zavisi od mnogo faktora koji međusobno utiču jedni na drugi. Vidjet ćemo u narednih 20-ak dana. Pa pre svega čuli ste i od predsednika da nikakvi uslovi koje postavljaju tajkuni i ovi ljudi koji, čije jedina ideologija i politika rušenje, paljenje i uništavanje neće biti ispunjeni, niti nam pada na pamet da sa takvim ljudima pravimo bilo kakve dogovore. Što se tiče, nažalost, imali smo previše najava da će se događati nekakvo nasilje. Imali smo previše najava da će u narednom periodu, ukoliko se ovo ne desi, izaći će ljudi na ulice, pa će da upadaju negde, pa će nekog da spreče da hoda, pa će nekom da ograničavaju pravo slobode, pa će da upadaju u privatne televizije, u državnu televiziju. Dakle, ja samo molim sve ostale, molim sve ljude, da ne poštuju i ne prate oni koji ih pozivaju da rade, da čine nasilje. Ja hoću da vam kažem iz policijske tačke gledišta, oni ljudi koji prijavljaju skupove su po zakonu o javnim okupljanjima odgovorni za nasilje koje se desi na tim skupovima. I tu nemate ni Đilasa, ni Boška Obradovića, ni Vuka Jeremića, ni Borka Stefanovića. Oni su tu gurnuli neke druge ljude koji se potpisuju na tim prijevama skupova. I sakrili su se iza tih ljudi. Pozivaju ljude na nasilje, sutra formalno, pravno, ne da je Bože da se dogodi. Ja još jednom pozivam ljude samo da nema bilo kakvog nasilja. Slobodno ih dođu. Kad smo nekome sprečavali da protestuje gde god hoće. Protestovali su ljudi ispred ove zgrade, ispred MUP-a, sa strane, dakle, sa zapadnoj strani, na istočnoj strani, gde god žele da se okupe, u centru grada, da hodaju kojom god žele ulicom. Dakle, ovo je slobodna zemlja koju ljudi mogu da izraze i svoje slaganje i svoje neslaganje. Ali nasilje nije dozvoljeno. I još jedno molim, i to važi za sve isto, to jednako važi za sve. Nema nasilja. Policija, kao što ste videli, ja sam to na više konferencije isticao, sve one koji su pretili i liderima opozicije i ljudima koji su ministri, članovi vlade i onima koji nisu ni jedno ni drugo, smo procesuirali u treptaju oka. Jedino je bilo malo duže tamo gde kompanije tipa Twitter ili Facebook nisu htele bez međunarodne pravne pomoći da odmah daju informacije u skladu sa svojom politikom, pa smo preko, da kažem, međunarodne pravne pomoći tražili informacije, u nekim slučajima dobijali, u nekima ne, negde se radilo o krivičnim delima, negde se radilo o nekoj drugoj vrsti dela, ali hoću da kažem, apsolutno smo odmah preduzimali sve, i to hoću da poručim svima da im bude jasno. Nasilja neće biti. Zašto Boško Obradović svakoga dana ima potrebu da poziva na neku vrstu radikalizacije, da te ljude gura u nasilje, a da se on, Đilas i Jeremić, lagano onda skloni iza njih. I kažem još jednom, oni druge ljude teraju da potpisuju zahteve za prijavljivanje skupova, a ti ljudi onda treba sutra da odgovaraju pred zakonom kad oni budu, ako se dogodi nasilje na tom skupu ili ako se napravi šteta Republici Srbiji i tako dalje. Pa ovi će se samo izvući. Oni će reći, nismo mi organizatori, kakve to veze ima s nama. I to, nažalost, pokazuje koliko nisu spremni čak da stanu ni za svojih ljudi. A onda vrlo lako guraju druge ljude da učine neko zlo. Nažalost, ono što se dešavalo u RTS-u, to ne treba da se zaboravi iz razloga zato što je to stvarno bilo užasno. I ostavilo je posledice. To možete da pričate sa kolegama iz RTS-a, ne moram ja da kažem i ne moraju da to kažu javno, ali pričajte sa njima kako su se osjećali ne samo tog dana, nego u narednim danima. Koliko je bilo teško da razmišljaju ko će da radi sledeću smenu, da li će neko da im upadne u zgradu i da li će neko da ih spali. Da li će da ih pritisne za zid. Ljudi iz režije RTS su bili 5 sati zaključani u toj režiji to večer.
pogledajte samo pod kakvim pritiskom su ti ljudi radili. Ako neko misli da je to normalno, ja ne mislim. Dakle, ne znam šta Boško Obradović očekuje, ali ono što znam, da ni Aleksandar Vučić, ni bilo ko od nas nije spreman da popusti pred nasilnicima, pred fašistima i tajkunima. Prosto nećemo, a s druge strane, ja pozivam sve građane da uvek da se okupe kad god žele, ali da naravno shvate da postoje oni koji ne misle isto kao oni, da postoje građani koji misle potpuno drugačije i da dozvole da postoje mogućnost tog različitog mišljenja. Nekad mi se čini da mi imamo u društvu manjinu koja ne dozvoljava da postoji većinsko mišljenje. I uopšte nije važno što je to ubedljiva manjina. Čak i da nije. Nemate pravo da ograničite drugim ljudima da misle drugačije od vas. To je to. Situacija je jako složena. Nažalost, tamo u jednoj veoma uzavreloj atmosferi da ne postoji želja da se bilo kakav dijalog sprovodi. Dakle, mi smo spremni da razgovaramo, ali očigledno tamo nema bilo kakve spremnosti. I mi smo rekli, dakle, uvođenje taksi, prvo od 20, a zatim je od 100%, da kažem, protiv centralne Srbije i Bosne i Hercegovine i na način koji je potpuno prekršio međunarodno pravo, sporazum u stabilizaciji i pridruživanju, CEFTA sporazum, pre toga upad na sever Kosova, specijalnih jedinica policije, i to peti put za redom. Pre toga hapšenje Marka Đurića, evo sad imate najnovije primere, i to hapšenje Marka Đurića, čoveka koji je faktički bio glavni pregovarač, koji je sedeo sa tim ljudima za istim stolom, koji se nalazio potpuno normalno, uz saglasnost prištinskih vlasti, se nalazio na Kosovu i Metohiji. Onda su ga uhapsili i pokušavali da ga ponize na najprimitivniji mogući način, vodeći ga kroz ulicu 200 metara, valjda da ga svi vide, želeći da od toga naprave neki spektakl. S druge strane, i smene isto sada, i da kažem, ljudi koji, Srba koji nisu tamo pogodni, Haradinaju i Tačiju, i svima, pošto su oni svi isti, tu nema velike razlike u politici, ima nekad razlike u izjavama ako misle da treba nekad da ih neko više ili manje voli, ali suštinske politike isto glasaju, isto se ponašaju u parlamentu, tu nema velike razlike. Dakle, smene onih pomoćnika i zamenika ministara koji ne odgovaraju, nisu njihov potrčko i ne rade ono što im oni kažu. I onda stavljaju svoje, sebi lojalne, samo da bi ispunjavali njihove zahteve, a to što ne predstavljaju Srbe suštinski, to ih uopšte ne interesuje. Sve ovo meni samo govori da niko u Prištini nije zreo za ozbiljan dijalog, nisu zreli da rukovode niti da predvode ni Albance ni Srbe u našoj južnoj pokrajini. Nažalost, ni Albanci ni Srbi neće imati veliku korist od takvih vlasti. Neće bolje živjeti zbog toga, neće povećavati broj fabrika, neće povećavati broj radnih mesta, neće živjeti lagodnije i neće imati bolje plate i penzije, imaće samo jednu vlast koja gura u neku vrstu eskalacije i sukob. Ja samo se nadam da oni nikada neće pomisliti da treba nešto da reše silom. Jer zaista mislim da smo u ovom regionu imali previše sile i previše sukoba, da je svima samo stalo da normalnije žive. I ja molim te ljude da o tome razmišljaju. Ti Srbi koji žive na severu, ja znam da se njima to ne sviđa, što Srbi žive na severu, ali to ne znači da imaju pravo da ih odatle proteraju, da im prete, da ih maltretiraju i da im uskraćuju normalan život. I istraga o ubistvu Olivera Jovanovića, koje je bilo zaista zločin, i istraga o hapšenju Marka Đurića, i istrage sve ostale koje su trebale da se dogode, nažalost, a nisu, o ubijanju Srba, o ubijanju one dece i 2004. i 2010. o maltretmanu, o spaljenim kućama, nikad se nisu desili. I nikad za to nije niko odgovarao. I čini mi se nekad da bih bio naivan kad bih vam sad rekao da očekujem da će neko za to da odgovara i da će oni naći krivce. Oni to ne žele. Tamo postoji odgovornost po nacionalnom principu. Ako ste Srbin, onda ste krivi. Kad se pomene priča o tribunalu koji treba da sudi za ratne i druge zločine koje su počinjeni nad Srbima od strane Albanaca, onda će da učine sve, samo da toga ne bude,
da se spale dokazi, da nestane DNK, da se zastraže svedoci, bilo što. Tako da nisam preveliki optimist, osim ako ne nađu neku najblažu moguću kaznu da formalno završe neki postupak i da kažu, eto, mi smo nešto uradili. Učinite vi nešto, nađite vi ko je ubio Olivera Ivanovića. U vašoj ruci, u vašim rukama, u vašim su rukama istrage, imate Eulex, imate UNMIK, imate svoje organe, nećete da sarađujete sa srpskim istražnim organima, nažalost mi smo nudili tu pomoć, ali prolazi ogromno vreme. Prolazi ogromno vreme. Tako da nemam puno poverenja u te istrage. Poštovani ambasadore, slažemo se mi da svako rešenje treba da se donese mirnim putem i u saradnji. Ali šta je problem? Problem je što smo kao Srbija, kao što smo čuli smo previše puta, taj deo koji kaže nešto kao eufemizam, pozivamo obe strane i trebalo bi obe strane, nismo mi uveli takse, nikome, nikakve. Uvele ih je prištinska vlast, Bosni i Hercegovini i robi iz centralne Srbije. To je bio jedan deo. Nakon toga, nisu, da se podsjetimo Briselskog sporazuma, koji su nažalost potpisali i koji je garantovala Evropska unija. I meni je jako žao da oni ljudi koji nešto garantuju i potpišu, nakon toga ne stoje iza svoje reči. To meni bi lično bilo sramota da sam bilo šta u životu potpisao i garantovao za nešto, pogotovo tako nešto važno, a da onda 5 godina to neću da ispunim. Bilo bi mi užasno teško, bilo bi mi sramota. Ne bih rekao s njihove strane, mislim da je to jako, jako loše. I, nažalost, pored svega što je uradio i predsednik Vučić i vlada, pored svih napora, da jedan, čak i u situaciji koja je za nas politički bila teška, koja nije bila laka, da pronalazimo rešenja koje, zbog kojih će nas napadati i sa leve i desne strane, nažalost, prištinske vlasti prosto ne pokazuju želju da naprave bilo kakav kompromisniti korak napred. Oni očekuju da sve što mi uradimo je sve što oni traže da mi ispunimo. Ako je to kompromis, mi smatramo da takav kompromis ne može da postoji, ne možemo ga napraviti. Ja ne očekujem, iskreno rečeno, ja više očekujem od Sjedinjenih Država da naprave neki napor u tom smislu nego od prištinskih vlasti. Prištinskih vlasti ne očekujem previše. Prosto mislim da su oni toliko fokusirani na svoje interne probleme i da su se toliko zaglavili u prošlost da oni nemaju kapacite da urade bilo šta dobro ni za Albance, ni za Srbe na Kosovo i Metohiji. Nažalost, i pored svih poziva da ukinu takse, što jeste važna stvar, znate, to je nešto što pokazuje Briselski sporazum, isto važna stvar, ali takse su dosta čak posle toga. Dakle, oni ne žele da naprave jedan korak koji će pokazati, a pričamo o stvarima koje su potpisali. Oni su potpisali CEFTA-u, oni su potpisali Briselski sporazum. Kad nešto potpišete i kada država, kada entitet, kada lokalna samouprava, kada pokrajina, kada privremene institucije, kako god, kada različiti entiteti, čak i ljudi, kada kao fizička lica nešto potpišu, moraju da stoje iza toga, moraju da stoje iza svog potpisa. Ne želim da ulazim u polemiku sa vama oko toga, jer mislim da, bez obzira na različite stavove Sjedinjenih Država i Srbije oko Kosova i Metohije, mislim da o pitanju stabilnosti, bezbednosti, sigurnosti i normalnog života mislimo isto. Mislim da imamo potpuno isti stav. Samo što prosto, čini mi se da Republika Srbija nekada samo traži da se pokaže ako mi se trudimo i činimo, i ne činimo ako ništa, ništa loše. A druga strana, svaki svoj potez ima koji, nažalost, škodi tim naporima, da se to jasno i kaže. I mislim da je pismo koje su uputili predstavnici Sjedinjenih Država rukovodstvu Kosova i Metohije sa zahtevom da se ukinu te takse, da je to bilo korisna stvar. Jedino što mislim da nakon toga mora da ide snažnija kampanja i Evropske unije, koja je na kraju krajeva i garant Briselskog sporazuma, i Sjedinjenih Država, zato što imate velike uticaje na Kosovo i Metohiji, da se to sprovede i u delo.